jer onda se pokajao, ne bi uvek bio osuđivan za isto delo. Svaki put ga osude za isto delo. Znači, on je mene slagao da se pokajao i slagao da je pošten. Zašto? Da bi narod čuo njegovu istinu u koju on veruje. A ja budala poverovala. Jer veruje da ima poštenih ljudi, ima nas 1%, 5%, ali ima i poštenih, Lepomire. Slažem se. Pa i ti si pošten, brate. Ti si policajac, ja mene vređa kad kažem da si policajac. Ali ti si policajac, pa si pošten. 90% policajaca nije pošteno. Ti si, bre, pošten. Pa nije, maki. Ima, ajde, i pošteni. Ima, pa, i pošteni. Pa dobro, ima i poštenih pevačica koje nisu kurve, a 90% pevačica su kurve. Ja znam. Ha. Ti ljudi... Zbog tih 90%, mi ispaštamo. Mi 10% ispaštamo. Ja kažem, ja sve policajce koje znam na ulici da rade i mučenike koji su izvršioci onog zadnjeg najgoreg zadatka, to su mučenici, jadnici koji izdržavaju svoje porodice, koji pa su svi smo mi mučenici, ja izdržavam dva sina. Ma znam, pa jesam ali... izdala nekog, jesam nekom otela, jesam nekom naplatila pogrešno kaznu, jesam nekog prevarila ili sam u facu rekla sve što mislim. Zašto svi nismo hrabri da pričamo jezikom istine, pravde i pa ljubavi? Pa nismo, pa zato što pa nismo ajde, da, de su, de to lavovsko srce da on otkine 1000 ljudi? Pa pokaži mi lavovsko srce u realitiju da ne ogovaraš i da si častan. Ja. A ne da smeštaš i da si licemer. Spletkaroš. Spletkaroš, bre. Neka. Jeftin karakter, bre. Alo. Jer onda se pokajao, ne bi uvek bio osuđivan za isto delo. Svaki put ga osude za isto delo. Znači, on je mene slagao da se pokajao i slagao da je pošten. Zašto? Da bi narod čuo njegovu istinu u koju on veruje. A ja budala poverovala. Jer veruje da ima poštenih ljudi, ima nas 1%, 5%, ali ima i poštenih, Lepomire. Slažem se. Pa i ti si pošten, brate. Ti si policajac, ja mene vređa kad kažem da si policajac.